Majstor života, evo kod vas u radionici više puta na dan koliko se mogu da čujem da vodu izvlačite. Kako je stanje? Pa da, u toku dana više puta, dva do tri puta, nekad i četiri, zavisno od količine vode pa od padavine, iscrpljujem vodu motorom. Voda mi izlazi, to je to. Srećom sada reka nije tako velika kao što je bilo pre neki dan. Da, srećom reka je pala, nije kao što je bilo prethodnih dana, stanje je malo bolje, ali ipak ima vode, ipak ima.